Meni bi sigurno bio dosadno, tiho i jednobojno mesto za život. Ulice bi bile neme, sokaci sablasni, a igrališta ne bi ni postojavala kao ni proklanac. Srećom, to nije tako, jer svet ima ono najlepše, najvažnije i najradosnije, svoje lice, a to su deca sveta. Na planeti postoje razne rase ljudi, koji se razlikuju po jeziku, po boji kože, po običaju. I često se ti odrasli ne razumiju i ne slažu. Kod dece to nije tako. Iako su iz nekih dalekih mesta, iako se razlikuju po boji kože, deca su svuda ista. Pričaju istim dečijim jezikom koji svi razumeju i žive istim dečijim životom. Mi imamo neke naše igre, naučili su nas bake i deke, a možda u Australiji deca imaju neku igru sličnu kengurima. Pitam se, da li u Australiji deca imaju gde da se sakriju kad igraju žmurke? Mi kažemo žmurke ili skrivalice. Odaberemo jednu lepu brojalicu i odaberemo onog koji žmuri. Cilj igre je da onaj koji žmuri pronađe jednog sakrivenog. Deca odrastaju uz igru i druženje, mi smo deca i igraćemo se jer su naše igre najbolje.